tu, Za vas je novi milenijum izgleda počeo prilično burno. Da. Da. Strašno mi se sviđa, žmačko maj. Hvala. Je li to u skladu sa temperamentom ili novogodišnja noć ili šta je? U skladu sa svime. Sa svim, Totalno si moderna, majki. Srećna nova godina. Hvala i vama. Totalno si moderna, majki. Strašno mi se sviđa, žmačko maj. Kako ocenjujete higijenu u gradu? Pa dobro. Dobro ide u grad, lepo, znaš kako. Majki mi. Ima ženski, ima sve. A vi kako te? Kako ste? Šta radite? Če ti izađem na televizor, a? Kada? Majki mi. Pa dobro. Da li vaše deca idu u školu? Pa jedno samo ide u školu, a ove drugine. A zašto? Pa nisam školovala. Od vremena pa sad samo ovog sina stavljam. Osnovno obrazovanje je obavezno. Zašto ne idu u školu? Evo, ne znam, Boga. Ne nas prijavljaju. Pa će da stavim još dva deca u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ona druga Bica i ona Đeljana će da ide. Ova će da ide u školu. I ovaj sin moj, više niko neće da ide. Ovi su mali još za školu. Znači. Pročitali dosta knjiga. Šta ste čitali? Pa, kad sam se razboleo, bio sam neka trgovac, bio sam šef u pijacu, bio sam u ekstri, bio sam prvo preko puta hotel Dubrovnik u ekstri. Dobro, da čujemo šta ste čitali. Stari i Novi Zavet, Sveto pismo, Nostradamusa, Tarabiće, Jehovine svedoke, Kule, Stražara, Zodijak. Šta nisam pročitao, ne znam ni ja. I šta vam se najviše sviđa? Pa najviše me se sviđa Stari Zavet. Zašto? Šta tu ima? Ipak tu ima u Novom Zavetu, tu i ovamo i onamo, ima neki preferencija, ali Stari Zavet najviše mi se sviđa. Uzmam kesu, uzmam papir, gledam, prelazim preko ulice, kako zabacujem kesu, vidim frera, pogledam slučajno gore u avaz, vidim frera kako skače, ali znaš kako skače on, isto kada skače u bazen, ba čovječ. Baš ono, op, upat vaku jaknu, valjda mu vjetar, zna. To, ode jakna, napo glasa mu puče. Sade mu glas, napo onaj, sprta, sade mu glas. Brat, ajde dođe onaj motor. Kad sam čuo kad je puklo, gotovo, mrtav čovjek. Govorim pa ljudima, tebi isto govorim, zovi policiju, mogu da vjerujem, neće, niko ne vjeruje, baš je najgore. Odim dole čovječe, govorim onome, što on rekao, aj majke tu bolan idi, bacio ti se, rekao, frajer, on kod ja ga zajebajima. Bacio ti se, frajer, ja ga lično vidio kad je skočio, popio, sada zgo, bacio se, kaže, ovo meni, kaj, ma daj ba, kaj nemoj me zajebavati. Aj molim te, rekao, tek sam, ja ga ufatim ovako za ruku, i kanta, gore, trči, maci, ne mogu da vjerujem. Pa jes ga vidio kako izgleda? Kako izgleda, evo ovako mu lobe. Raspad sistema otišao na drugi svijet. Poželio drugi svijet, frajer. Lisica. Lisi, lisica. Majmun. Marmun. Majmun. Marmun. Filadendron. Feredon. Filadendron. Feredon. Drakula. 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 Pa rekao sam. Buba Švaba. Bubi Šarba. Buba Švaba. Buba Šarba. Dinosaurus. Dinosaurus. Akumulator. Amburator. Akumulator. Amburator. Aluminium. Aluminium. Marinija. Aluminium. Marinija. Da li pratite evropsko prvenstvo u fudbalu? Pratim. Da. Šta mislite, ko će pobijediti? Ja mislim da će Hrvatska opet. A ti? Ja mislim da će Bosna. Ali Bosna se nije kvalifikovala. Ovo je Hrvatska. Da li pratiš uopšte ovo prvenstvo? Pratim, svaku noć. Svaku noć pratim i malo pomezetim i tako, pomezetim malo rakije, malo mesa, janjetine, prasetine i tako, razumijete? I baš nam je lijepo, razumiješ? Baš ko je tvoj favorit za pobjedu? Ne znam to. Ne znam to. Ne znam vam ja vama samo... Nišu, današnji datum. 3.12.2012. godine, u potpisu radnici Niša. A gdje je pečat?
pečat, ne, ne, radnici Niša nemaju pečat. Radnici Niša nemaju prava. I prijatelju, ne znam ko ste vi i odakle se javljate. Kako se zovete? I ko dugo ste u Krstoru? I ko dugo ste ovde? Koliko dugo živite ovde? Vidim se. Ja se vidite? Šmejem se. Evo, me, tu sam oči, nos, usta. Dobre. Pokazat ću vam ja posle, promotat ću vam ja da pogledate sebe, nego mi sad kažite koliko dugo ste u Krstoru. Evo ti ga. Nećeš, hoćeš. Hoću, hvala. Jako je dobra. Hvala. Šta je 14. februara? 8. mart. Ma nisu, čaj. Svašta, Bože, me ti sad čuje sa klonu. Mislim, nema logike da bude smak svijeta. Svataš? Trebalo bi meteor da neki udari u zemlju. Ili primjer dajem. Da Koreja izvrši probu, i to ona Sjeverna Koreja, da izvrši probu ko što izvršava non stop, pa da pukne napola zemlja, jer Koreja sve ovo pravi, ovo je probleme, sa onim probama i tako te stvari. Mislim, nema drugačije ništa, ne konta. Ja. Da očekujete kako će grad da obeleži godišnicu Milanskog edikta? To me mnogo voli patka za to. I automobil, Jovanović odgovara da je žurio i da zbog toga nije stao. Pa ništa, udario je. Pa kako? Ne znam ja kako. I tamo si kola izlupao, kako si vozio? Dobro, vrlo prijatno. Hmm? Vrlo polako i oslobađeno. Pa kako oslobađeno, napravio si nekoliko udesa. Sad ću. Možda je staklo bilo zamagljeno. Više. A što nisi stao na prvom udesu? Kad sam udario. Što se nisi zaustavio? A nisam bežao, ako mislite na to. A žurio sam. Pa gde se žuri toliko pri vožnji? Pa nisam žurio pri vožnji, nego sam žurio kad sam izašao. Šta reći? Koju posluku poslati? Kome? Šaljem poruku onima koji vide, a ne čuju. Šaljem poruku onima koji slušaju, a ne, koji vide, a ne čuju, a slušaju, vide, a ne... Izvinite, ovo morate u montaži završiti. Koji gledaju, a ne čuju, ne vide. Šaljem poruku onima koji slušaju, a ne čuju. Kako mi se sviđa novogodišnja rasveta u gradu? Na prvo pitanje ne mogu dati odgovor. Jer prvo pitanje je veoma čudnovato. Zašto je čudnovato? Jednostavno zato što sam u zadnje vreme u Ćorsokaku, na engleskom Didn Street, Mađaru Rakuca. Kvetke su kirdiške, another question, I'm not here, but about good dogs, very good dogs. Dog sleeping, but never mind about dogs, here's the good friend, I'm only a crazy drummer and over. Thank you.